ću otapšati iz prostog razloga što i večeras sa nama neće biti naša publika. Sami znate, poznati razlog je ova korona, ovaj virus koji nas je, mogu slobodno reći, sve unazadio i vratio u neko vreme kada smo samo sedeli kući. Pre svega, dobroveče i dobrodošli u novu sezonu emisije Pesmo za dušu. Tačno je 20 časova i nekih 2 minuta. Želim da sve vas pozdravim i da vam kažem da je proletelo skoro 2 meseca odmora. Znam da ste željni emisije, vidim po profilu Pesmo za dušu na Facebooku, da dosta vas piše da jedva čekate da počnemo. Evo, mi smo odlučili da počnemo sada tačno 23. septembra. Obično nove sezone počinju ljudima u januaru. Naprimer, 1. januara ili 5. januara počinje nova sezona itd. Kod nas sve počinje u septembru. Dakle, kod nas nova sezona počinje u septembru, 23. septembra, na današnji dan, Pesmo za dušu i orkestar gospodina Siniše Tufekčića. Bravo! Večeras imam, mogu slobodno da kažem, moje dugogodišnje prijatelje i drugare. Namerno ću ih predstaviti da bih sve naše gledalce koji su ovog trenutka uz male ekrane iz televiziju Grand, namerno ću ih predstaviti da bih vas zadržao. Zašto? Dugo godina smo čekali da nam se Mikica Bojanić vrati iz Kanade. Mikice, mikrofon s kojim ćeš pevati, sa njim ćemo i komunicirati. Pre svega, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče tebi i svima u studiju i svima pored malih ekrana. Tako je, bravo. Bravo. Dugo smo čekali. Koliko godina je bilo života u Kanadi? Dobro, dolazio si, ali... 10. 10 godina. 2010. da. Dobro, odlično. Ali sad smo rešili da budemo stalno ovde, u Srbiji, tako? Tako je. I da se vratimo poslu koji najbolje znamo da radimo. Ne bih ja tu ništa dodao. Tako si lepo rekao. Mislim da je sad sve to okej. Što se tezgi tiče, već je krenulo, već ima posla. Drago mi je da Bane već puno radi i znam da je otišao na turneju, čini mi se, po Americi. Pa mu čestitam ovom prilikom. Mesečno dve tezge s tobom i sa kumom. Jednu sa tatom, jednu sa Banetom, ja sam zadovoljan. Kako što tiče sve to, druži, koliko nedelje ima, koliko vikenda ima, 11-12, 11-12. Kad vas imam, šta da radim? Kad vas imam, gde su, bravo si, imamo mogućnost. I Miloš Bojanić, Miloše, dobroveče, dobrodošao, mogu da kažem, drago mi je što si večeras ovde sa mnom. Dobroveče, bolje vas našao, i tebe i sve u studiju, kao i našu publiku koja nas, evo, dugo nismo bili zajedno, ali tu smo. Večeras, mogu slobodno da kažem, nadam se da ćemo prevazići gledanost prošle emisije u kojoj si bio ti i Ćana gost, gde mogu da kažem da smo bili najgledaniji što se tiče uopšte emisije Pesmo za dušu. Pevali ste Sevdah pesme, pevali ste neke pesme gde su vaše emocije došle do izražaja i primetio sam i tebi, Ćani, suze u očima kada ste ih pevali. Podsjetili su vas na vašu mladost, podsjetili na detinstvo, ali ta emocija kada ste ih pevali je govorila mnogo više od toga. Pa, upravo si, sećanje na lepu mladost, na početke, na naše idole Safeta, Nedeljka i ostale starije kolege, to su na neki način pesme sa kojima smo mi rasli i gde smo mi najbolji. Tako je. Sve ovo drugo je moda. Mislim da, složit će se sa mnom, da još par vas pevača je tu koji drže tu muziku i očuvavaju tu muziku i gaje tu muziku i hvala vam na tome. Jer da nije vas, ja ne znam šta bi radio, ja bi se... Hoćeš reći pamtimo. Pamtimo je, Ćana, i dosta mojih kolega, ali i ovi mladi kolege, mladi pevači, dosta forciraju na tim veseljima upravo stare pesme i traže se još uvek. Tako da, dobra pesma nikad ne umire. Sasvim prirodno i ovom prilikom želim da apelujem na sve naše gledalce da svoju decu učite lepim pesmama, da ih učite lepim emocijama, da ih večera ćemo čuti i lepe tekstove. Nekako, moja preporuka je da jednostavno kroz vašu emociju i vašu ljubav poklonite svoje deci ono što ste vi proživeli. A složit ćete se sa mnom da smo proživeli jedan jako lep i jedan jako ugodan život uz pesme Vide Pavlović, Pokojnog Šabana itd. itd. da ne nabrajam sve. Pošto je Mikica posle 10 godina došao kod mene u emisiju, 10 godina, čovječe, nisi bio. Sad si, mogu slobodno kažem, prvi put. Imam jedan mali poklon za tebe od mene. Može? Može. A što ne bi moglo? Može. EPP od mene za tebe. Hvala.
Evo, nastavljamo dalje emisiju Pesmu za dušu. Nadam se da ste uživali u EPP porukama, a sada krećemo sa pesmom. Sve vas molim da uzmete vaše fiksne telefone ili mobilne telefone, da pozovete 40 40 500 ili plus 381 11 40 40 500. To je broj telefona sa kojim ćemo mi komunicirati, koji ćemo putem tog telefona komunicirati sa vama. E, veliki pozdrav još jednom sve vas. Da mi krenemo sa pesmom. Mikice, nismo dugo čuli pesmu Ranje Noro, pa ako može na početku, a što ne bi moglo? Lična karta i pasoš i sve. Idemo, izvoli. Ajmo da čujemo pesmu. Menjaj pasoš, dobro. Očima Ranje Noro, bez tebe sam ja, vatra bez plamena, žar bez pepela. Ko te krije, neke prokle, na kraj sveta naći ću te ja. Pola moje duše gradom neku si odnela. Okrenut ću nebo, negde moram da te pronađem. Volim te, čekaj me, čuvaj se za mene. Do tebe ranjen Noro, bez tebe sam ja, vatra bez plamena, žar bez pepela. Ko te krije, neke prokle, na kraj sveta naći ću te ja. Ja sam čovek Bravo, sve čestitke, nema dalje. Evo, moja supruga kaže kakav hit, nema dalje. Hvala joj. Kaže njene mladosti. E, da ti znaš šta smo mi uz ovu pesmu. Ne bi ti se svidjela toliko. Da bi bilo dovoljno jedna emisija da ti i ja ispričamo bar pola. Aj, jao, šta se sve uz ovu Ranje Noro dešavalo. E, dobro. E, sad ćemo čuti pesmu od Miloša Bojanića. Što da umrem kad mi vreme nije? Pa to je prava, ja mislim. Adekvatna pesma.
nadamo se da se u ovom vremenu borimo i da ćemo što duže živjeti, ali ovu pesmu svi vole, jako vole. Ovu pesmu pevam umjesto dva sokola. E, da, molim te, hoćemo li čuti večeras dva sokola? Pa nećemo je čuti, moj ranjeni orao je vratio se, pesma više nema neku posebnu svrhu. Došli kući. Jeste da sam ja nju namenio za sve gledaoce, za sve one koji imaju svoje sokolove i svoju djecu. Mike se vratio, Bane je i tamo i ovamo, teži ka ovamo. Znači, uspio si ti sa tom pesmom da ih privučeš. A pesma je čudo napravila. Jeste. Pa dosta su plakali. I emocije su tvoje bile. I ja ovde, i oni tamo, nema. Sad ćemo da pevamo, idemo dalje. Sad idemo dalje, sad smo tu i pevamo da smo tu. Tako je. Okej, idemo s pesmom. Drhtava ruka, razbi se čaša, glava mi klonula na sto. O, glava mi klonula na sto. O, zar da umrem, zar da umrem, kad mi se krv i rumeno vino, o zar da umrem, zar da umrem, kad mi vreme nije, o, kad mi vreme nije. Eto te doktore i sve moje drugove, niko moju ljubav, niko uzet ne može. Doktore spominju, doktore spominju. O, zar da umrem, zar da umrem, kad mi vreme nije, o, kad mi vreme nije. Ne zovite doktore i sve moje drugove, niko moju ljubav, niko uzet ne može. Bravo, sjajno, gledamo se i u Lefkadi. Kaže, mnogo mi nedostaje emisija, pozdrav za sve u studiju. Ako može, pozdrav za moje roditelje i brata. Pesma nije bitna, svaka koju otpevaju gosti će nam se dopasti i svaka je lepa. Pozdrav sa Lefkade od Cece i Nikolasa od
od malena učim šta je dobra muzika. Bravo, treba da ga učiš, Nikolasa, našeg malog, da učiš šta je dobra muzika. A, za sve vas koji živite i radite u Beču, dragi moji prijatelji, došli smo do trenutka kada želimo posebno da vam predstavimo uspešne ljude. To su ljudi koji dugi niz godina sarađuju i dugi niz godina rade svoj posao i mogu da kažem da su broj jedan. Stoga napominjemo, Mesara Matejić za sve vas. I dalje je na istom mestu, nalazi se u Mazen Martu u 15. bicirku. Svi vi koji želite dobro da pojedete, moja preporuka je da se obratite gospodinu Damiru Matejiću ili da okrenete broj telefona 066 062 82482. Samim tim, svi vi koji odete kod našeg druga Damira, imat ćete tu mogućnost da izaberete samo vrhunski kvalitet. Čovek je od poverenja, dugi niz godina radi i sarađuje, mogu slobodno kažem, sa emisijom Pesmom za dušu. I uvek, kad god sam porazgovarao sa njim privatno, uvek sam mu postavio samo jedno pitanje. Damire, da li se kod tebe nalazi kvalitet? On je odgovorio, samo me kvalitet zanima i ništa drugo. Ono što bi dao sebi i svojoj porodici, kaže, to dajem i svojim komitentima, odnosno ljudima koji dolaze kod njega u Mesaru. Veliki pozdrav za Mesaru Matejić i preporuka svima vama. Dakle, nalaze se u 15. bicirku. Mazen Mart, svi znate, to je zatvorena pijaca, to 100 puta kažem, ali nije na odmet da ponovim. Otidnite do ljudi koji su poverljivi i ljudi koji su dugi niz godina, mogu slobodno reći, broj jedan. Idemo dalje. Od ove sezone sa nama će biti i Saša Đorđević, zvani Sale. On se nalazi u šoping centru, ulaz broj 10, lokal 285. Tu je besplatan parking, a svi vi koji imate Samsung telefone, dakle nove telefone ili polovne, nije bitno, u veoma kratkom roku će vam Sale izaći u susret, evo to je gospodin Sale, izaći vam u susret tako što će vaš telefon popraviti. Dok vi prošetate šoping centrom, sve probleme na vašim telefonima će biti, svi te problemi će biti rešeni. Najveći kvar ljudi potpisuju za 2 sata je rešen. Tako da, slobodno, ako imate telefon koji je nov pod garancijom i želite da ga popravite, što je sasvim normalno, javite se čoveku koji je dugi niz godina u poslu što se tiče telefona. Nekad je radio za neku drugu firmu, nećemo da spominjamo, ali sada je sa Samsungom i mogu slobodno da kažem broj 1. Oni se nalaze u šoping centru, ulaz 10, lokal 285, besplatan parking. Dakle, dođete, prošetate malo po šopingu i rešite vaš problem sa telefonom. Da li je, dakle, nov, da li je star, po veoma povoljnoj ceni, kod njega možete naći sve što vam je potrebno vezano za telefone. Idemo dalje. Ako želite da imate frizuru kao vaš voditelj, pa gde ćete otići? U pitanju je Style Bar, muški i ženski frizerski salon za sve najmodernije frizure. Javite se salonu Style Bar, koji je, mogu slobodno da kažem, broj 1 u Beču. Svi vi koji želite da izgledate lepo i pazite kako izgledate, ja bih molio da malo razvučete, da se vidi iza mene reklamni spot, kumo, da se vidi reklamni spot, bravo, kumo, da se vidi reklamni spot, o čemu pričam. Dakle, ovo je vakum i u pitanju tretman koji ste malo previdjeli i upravo vidite, vakum tretman za skidanje objema stomaka, bokova i butina i do 6,5 centimetra po jednom tretmanu. Dakle, narode, gde ćete bolje, lepo jedete, odete u Style Bar i rešite problem. Ovom prilikom Denis i Mišel vas pozivaju da sredite i vašu frizuru. Dakle, kao što sam rekao, oni su ljudi od poverenja i ljudi koji znaju svoj posao. Idu u korak sa vremenom, još nude za vas depilaciju, masažu, tretmane lica, šminkanje i nešto što kažem što svi želimo i stvarno svima je nama potrebno, to je vakum tretman. Dakle, upravo ćete vidjeti iza mojih leđa devojka koja koristi vakum tretman i od svakog tretmana po 6,5 cm rešavate sve vaše probleme u veoma kratkom roku. Oni se nalaze u 19. bicirku, a na vašim televizorima vidite ulicu. Broj telefona je +43 660 185 1501. Dakle, +43 660 185 1501. Vašim mukama je došao kraj, narode. Jedite koliko hoćete i pravac, vakum i vakum tretman i rešen problem. Evo, dakle, veliki pozdrav za Denis i Mišel i hvala im za ovu lepu frizuricu. Pogledajte. I
i šišenje, i farbanje, i peja kao dečko. Ima se, može se. E, još da kažemo, što se tiče... Ja mislim, kad bi spomenuo delo, ne treba da kažem ništa više, sem moj drug Petar, čovjek od poverenja, čovjek koji ide u korak s vremenom, ekskluziv men, on se nalazi u Jurija Gagarina 149, tačnije piramida, svi znate gde je piramida, glavni hodnik prizemlje, broj telefona je 063-282-387. Od ovog trenutka, kad pogledate na vašim televizorom, pošto mi otprilike u toku nedelje imamo neki pet repriza, svaki put kad pogledate imat ćete popust u ekskluziv menu, svi vi pravac u piramidu da se doterate i sredite. Pogledajte cipelice, pogledajte pantalonice, pogledajte sako. Sve. Dakle, odete tamo, dobijete cipele, dobijete kajš, dobijete odelo, košulju, sve imate na jednom mjestu. Moja preporuka da sad to uradite, jer dolazi period kada ova korona popušta, pa dolazi period svadbi veselja. Tako da sad je bolje kada je popust u ekskluziv menu da odete i da pazarite sebi nešto što je lepo. To je moja preporuka i velika zahvalnost mom drugu Petru. Dakle, sve smo spomenuli što smo trebali da spomenuli što se našeg sponzora tiče, a mi nastavljamo dalje putem telefona kojim nas možete pozvati, dakle 40 40 500. Kumo, je li imamo možda nekog na liniji? Nemamo, dobro, ok, nikakav problem nije. Odmah ćemo krenuti sa alkoholom. Dajte mi neki alkohol. Da, imali smo specijalno za Grčku, a imali smo i za damu koja se zove, sad ćemo da vidimo, dama se zove Boksiko 18. Kako se da znam kako je pravo ime? Boksiko. Specijalno za Boksiko. Dajte mi jedan alkohol da rešimo sve probleme, ako može. A što ne bi moglo? Idemo, ajmo, uživajmo.
mi vlaži bol. Dajte mi neko piće da se smirim, jutre zad ne znam da preživim. Dajte mi neki alkohol, alkohol da mi vlaži bol. Dajte mi neko piće da se smirim, jutre zad ne znam da preživim. Moram da pohvalim glasovne mogućnosti. Mislim da je ovo, Miloše, šta se, se slaže sa mnom? Ja sam, ja sam prijatno iznenađen, nešto je moj sin u pitanju, ali toliko je on napredovao sa pevanjem. Bravo. Ta Kanada ga je baš onako dobro izoštrila. Ja sam ga zvao u Kanadi, gde si Mikice, evo me pevam u Vancouveru, je li tako, ako se ne laže. Evo me pevam vam, evo me pevam vam, evo me pevam. Znači, ipak je potrebno dosta rada da bi se... Pa moja deca su imali taj hendikep, jedan i drugi, što nisu imali ono, kako mi kažemo, da se ispeku u kafani. Mm-hmm. To je najveća škola za nas pevače i činjenica da sve moje kolege koje su prošle u tom našem poslu taj ispit i dokazali se, naravno i veseljima i uopšte godine rada, iskustva, da to je najveća. Tu nema, to je nešto što ne možeš naučiti tako u školi. Je. To je nešto što imaš talenat i radom možeš da usavršiš kao uopšte u muzici. Jer talenat je, kako kažu ljudi, 30%, ali rad 70%. A što se tiče kafane, ti ja smo... Tu smo pekli smo doktori. Pekli. Tu smo doktori. Ja mislim da smo trebali da dobijemo doktorsku ono disertaciju, odmah da budemo... Tako da smo sve probleme rešili. Ok, idemo dalje sa emisijom. Kumo, ti ćeš mi javiti kada bude neko bio na telefonskoj liniji ko bude želeo da nas čuje. Slože se sa mnom, Kumo? E, imate veliki pozdrav od, mogu da kažem, još jednog sokola. Bane nas gleda putem telefona, kaže, gledam. On ima sigurno, on ima ispred sebe sve. Ceo svet. Četiri telefona. Kaže, on gleda vas, kaže, uživam, super je. E, ako može neka moja pesma, ja kažem, imam uključenje. Bane, sačekaj, molim te. Uključenje, halo, dobroveče. Halo, dobroveče, Pejo. Ko nam se javlja? Nada iz Novog Sada. Nado, ta deste, nisam vas vidio. Evo, tu sam, gde ste vi, nismo se dugo ni čuli, ni vidjeli. Jeste, 3 mjeseca. Stvarno? Da, pa tako otprilike je bila pauzica. Ovo je strašno, ova korona je haos napravila. Nisam verovao da može ovako da prođe, nisam verovao. Pozdravljam vas puno sve u studiju, vaš orkestar, naravno i vaše goste. Hvala. Bojaniće. Hvala. Hvala, pa hvala. Pa sam poželjela pesmu, ako može, Miloš Bojanić da mi otpeva Romaniju. Ma mislim da može. Romaniju. Puno vam hvala, da. Izaći će u susret, naći će on neku planinu. Da, naći će neku planinu on koju otvore, tako da nije problem. Nado, hvala vam puno što ste uz emisiju Pesmu dušu i televiziju Grand. Mi se trudimo da vam sredom uveče ulepšamo tako što pevamo sve pesme za, onako za vas i za vašu dušu. Ljupko Street, vlasnik jednog kafića, mogu slovom kažem, moj i tvoj prijatelj. Tako je, tako naš zajednički prijatelj. Veliki pozdrav Peji, Mikici i Milošu od Ljupka. Ako može pesma, pola tebi, pola meni. Evo sam mog druga Ljupka i sve prijatelji iz Novog Sada. Moramo pozdravimo. Tako je, i može. I evo pesma pola tebi, pola meni. Ajmo, izvolite. Mogu pomoći prijatelju svom, ona mu je sručila i sreću i dom. Kad bih mogu pomoći prijatelju svom, ona mu je sručila i sreću i dom. Ostane
ja ne mogu pomoći prijatelju svom. Ona mu je srušila i sreću i dom. I ja ne mogu pomoći prijatelju svom. Ona mu je srušila i sreću i dom. Da ti manje ostane. Kad bih mogo pola bola, da ti uzmem ja rane, pola tebi, pola meni, da ti manje ostane. Čestitke. Hvala, hvala. Imamo uključenje, kumo? Imam. Hvala, hvala. Dobreče. Halo. Dobreče, ko nas javlja? Javlja vam se jedan veliki poznanik i prijatelj iz Novog Sada. Pozdrav za tebe, Pejo, za Sinišu, za ceo orkestar, za vaše kolege. Očekujem samo ime. Charlie. Charlika, pa ja sam pretpostavio da si ti, rekao bih po tvojoj retorici koju si upravo ovog trenutka iskoristio, rekao bih da si ti, jer to može samo jedan dobar tekstopisac i kompozitor. Ja bih da pozdravim Mikicu, gospodina Miloša Bojanića i mog prijatelja Mikicu Bojanića. I ako može, pesma Iza sedam gora. Tebe, Charlie, za tebe može sve. Da. Veliki pozdrav tebi i tvojoj porodici. Ja. Da kažem da je Charlie naš tekstopisac iz Novog Sada, tebi dobro poznat, koji je i pokojnom Boži pisao pesme. I sad upravo evo, radi meni jednu pesmu, pa vidjet ćemo šta će da uradi. Pa ja sam siguran da će on to uraditi vrhunski, s obzirom da je pravio pauzu. Charlie, pravio si pauzu jedno 5-6 godina, nisi radio ni za jednog pevača, tako? Razbolao sam se. Evo, razbolao sve znam. Sve znam, sve znam. Sve te razumem. Sreći, lepši, lepši, da ti da Bog sreći i zdravlja. Hvala ti. Pozdravljam velikog prijatelja našeg Sinišu. I ako može, samo Iza sedam gora. Pa ja mislim da nema razloga da ne može. Nadam se da može. Nadam se da može. Čarlika, ali ako ne ispunimo možda tu, jel može ova Fruška Gora i tako dalje? Da, pa može. Samo Mikice da otpeva, molim te. Dobro, Mikice da otpeva. Okej. Naći ćemo nešto, Čarlika, naći ćemo nešto što s tebe tiče. E, ajmo da ispunimo za Nadu, molim te, ako može, neka pesma. Po tom izvraj nešto lepo što ti misliš da je, što bi misliš za Novi Sad, znaš? Nada iz Novog Sada. Planinu? Da. Fruška Gora. Može, ajde, Fruška Gora. A Mikice, posle ti za Čarliku. Ajde, može, sve može. Izvoli. Thank you.
merio, moja u aprilu, ti si me deljuljala u krilu, osno moja, ja mu ko u cvijetu, što me pusti. Što me pusti. Da lutam po svijetu. Gledam Dunav, vetro Ardina, bađe koje stišu iz daljina, u ruci mi čaša rujnog vina, a u mojoj duši moja Drina. Severio, moja u aprilu, ti si mene ljuljala u krilu, osno moja, jabuko u cvijetu, što me pusti. I adekvatna pesma, nemam reči, to je nekako. Imamo uključenje. Halo, dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Slavica iz Bele Crkve, Vojna postaja 4210. Mikice, čao. Veliki pozdrav sa tebe i Belu Crkvu. To si bio. Hvala, hvala. Baš mi je drago što vas vidim i tebi i tatu. Hvala. Kako ste? Hvala puno. A vi ste bili blizu kasarne, jel tako? Ja sam bila u kasarni, dušo. U kasarni. Ja pričam bez mikrofona. Ako ne bi bilo neveseli kad uišli da igramo? Mikice, ko je bio najveseliji kad smo igrali? Jao. Davno je to bilo vojska. Svi smo bili veseli, ali ne mogu se sjetiti. Ako je bila u... Tetka Slavica. O, tetka Slavica. To je supruga od... Komandanta, ili? Da, kantina. Kantina, veliki pozdrav za vas. Sad se setio. A 97. godine pio. Dva sina sam vam dao, ne samo jednoga. Dva sina su bila tamo. Znam ja to, gospodine Miloše Bojanicu, znam. Prvo Bojan pa Mikica, sve znam. Samo sa Mikicom sam više bila nego sa Bojanom. A dobro, taj Bojan je možda sledeći, a Bane je bio. Bojan je trebao biti treći sin, a Bane je prvi. Da. Ima unuka Bojana.
da li može gospodin Miloš Bojanić samo tako da mi otpeva pesmu? Mi kažemo odmah, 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 momentalno. Odmah ide, odmah. Samo tako specijalno za vas i za kasnu. Pozdrav za Belu crkvu, lepe uspomene, hvala vam što ste pazili na moje sinove. Tako je, ajmo idemo. Ljubi me još dugo, dugo, mi smo jedno za drugo. Ne žali sebe da daješ, nećeš da se kaješ. Ljubi me još dugo, dugo, mi smo jedno za drugo. Ne žali sebe da daješ, nećeš da se kaješ. Tako, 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 to se te želi, tako, tako. Tako, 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 to me veseli. Samo tako, samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Tako, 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 to se te želi. Tako, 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 to me veseli. Samo tako, samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Tako, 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 to me veseli. Samo tako, samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Tako, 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 to srce želi. Tako, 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 to me veseli. Samo tako, samo tako, sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budem sam. Tako, tako, samo tako, kaže, upravo u toj Beloj crkvi sam i ja bio u vojsci, ako me se Mikica mene seća, a mi kažemo, Mikice, znaš li dečka iz Beča, prijatelj tako, Emira Habibovića, zajedno ste bili. Veliki Dragan, pozdrav. Bravo. Tako je, veliki evo, pozdrav. Vidiš, koliko je svet mali, u stvari koliko Grand televizija zbližava sve vas. Imamo telefon, kumo. Ok, halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ko nam se javlja? Javlja se Branka iz Beograda. Branka, pozdravite one koje volite. Evo vas i Miloša Bojanića i sina njegovog. Hvala puno, hvala puno, hvala. Dobro ste raspoloženi, maneken među voditeljima. Hvala vam. Jedno milo lice, stvarno vas lepo gledam. Hvala vam puno. A Miloša Bojanića obožavam. Mislim to vam u poverenju. Hvala, hvala. A znate koju pesmu najviše volim? Koju? Bosno moja. Iako nisam Bosanka, a ta pesma njegova, Bosno moja, najlepša na svijetu. Za sve one koji su rastureni po belom svetu, nek otpeva to, pa
da pomnemo večera. Pa malo pre sam otpevao. Ja sam se uključila pre 10 minuta. Sutra ujutru u 9 sati pogledajte reprizu. I kao vi ste se javili i kreće pesma Bosna moja. Naš, ne brinite. I zaćemo vam susret sa nekom drugom pesmom. Hvala vam na lepim i toplim rečima i iskrenim, nadam se, rečima. I pohvala vam, Munjo, zapiši ovo šarmer među šmeker i tako među voditeljem. Hvala ti. Munja je tu, Munja sve zabeležava. Sve pamti. Proveren, proveren čovjek. E, idemo, veliki pozdrav za Beč. U pitanju moj drug Srba koji nas ovom prilikom gleda, kaže veliki pozdrav za tebe i za tvoje goste. Posebno želi da pozdravi Staj bar, frizerski salon, Denisa i Mišel, a najviše svoju suprugu i ako može pesma Nisam te se nagledao, a mi kažemo a što ne bi mogli. Izvoli Miloša. Kad smo već kod Beča, ja moram da pozdravim moje velike prijatelje, zna i prijatelje mog kuma Siniše i mog sina i ti znaš, to su moji Kubanci. Bravo! Mnogo veselja smo pevali i svirali ja i moj kum kod njih. Veliki pozdrav, veliki prijatelji, dugogodišnji prijatelji i sve dobre ljude ovog sveta, da ih ne nabrajam, imam mnogo prijatelja u cijelom svijetu i želim od srca da ih pozdravim i pjevaću im dok sam god živ i mojom pjesmom pružiti svoju ljubav ka njima. E, a sad Nisam te se nagledao, ako može? Ako mogu 7 sekundi da pozdravim, 7 sam. Pa može i 8, ajde, ajde 8. Ja sam Jack. Pa da iskoristim priliku, ipak 10 godina nije malo. Tako je. Proveo sam tamo u Kanadi da pozdravim. Ali vidim ja po pozivima, ipak se nismo zaboravili. Pa dobro, to je tačno. Sećamo se i vojske. Svega, i ovaj. Svega, da. Jo, šta si ti sve radio? Šta si ti sve radio? Samo da pozdravim prijatelje. Pa zašto sad cini se taj Istina, istina. Veliki pozdrav, to su, dugo bi trebalo da sve baš nabrajam, ali moram istaći i Babića, Vuletiće, Joksiće i ti prijatelji koji sam tamo s njima proveo 10 godina. Naravno, tasta i taštu, pod obavezno moje Dalmatince, jer ako ih ne pozdravim, nema ni vina ni pršute. Tako je, veliki pozdrav za Mikicu od Mirka Markovića, hotel Leopold. Tako je, jedan veliki pozdrav za Mirkonija, za Mirka iz Novog Sada. Ajmo onda za mog Srbu, specijalno za njega, njegovu suprugu i celu familiju, pesma jedna lepa, emotivna. Izvolite. Ja sam tebe izgubio.
sam te se naljubio, tako brzo se je prošlo, ja sam tebe izgubio. Odlična jedna lepa emotivna pesma. E sada želimo posebno da pozdravimo. Imamo uključenje. Halo, dobro veče. Halo. Dobro veče, ko nas javlja? Halo, Nikolić i Velimir iz Mladenovca. Pozdravi one koje voliš. E, svaka čast peo, volim izvanredan program, izvanredan voditi se izvanredan. Hvala. Svaka čast i vaša grupa muzika. Hvala puno. I peva... Halo? Čujemo se. Ja vam čestitam što volim izvanredan taj program i svaka čast. Grand. Hvala, hoćemo... Ovo je vaki jednu pesmu dobru da pevate vaš pevač. Koju? Pa, dva sokola. Dva sokola? Malo pre smo na početku rekli da jedan soko fali i onda... A drugi soko. Da, drugi soko fali i onda ne znam da li bi to možda moglo da ima. Ali imamo tri sokola, ali budete ljubav ako možda nam ide kada je tri sokola. Imam nešto ja za vas... Jako lepo. Siguran sam da će vam se dopasti i svideti, a ujedno kroz tu pesmu želim posebno da pozdravim i Milana Kačavendu, koji ovom prilikom putem moje supruge Dragane iskoristio priliku da čestita svojoj supruzi rođendan. Oni se nalaze u Novom Sadu, odabrano društvo, tu je Goga, tu je dakle Dragana, kojoj čestitamo rođendan 24. Dakle, neka je sa srećom rođendan, a specijalno za... Relju, koji sad još uvek budan, i Jaše Konjiće, ima ono Konjiće, ono ljuljanje, ima se, može se, tako dalje, donela tetka iz Nemačke. Pesma, ako može, a ona igra, vrti se kao čigra, a mi kažemo, a što ne bi moglo? Pa, sve može. Idemo samo veselo večeras da uživamo, da igramo, da pevamo i neka je sreća rođendan svima vama koji slavite, neka je srećan i ono da živimo 100 godina, 200, 300, 500, kad znamo i umemo. A ona igra, vrti se kao čigra, meni se pije zato što moja nije. A ona igra, vrti se kao čigra, za nje mi biće, do zore moja biće.
se pije zato što moja nije, a ona igra, vrti se kao čigra, za nje mi piće, zozore moja biće. A ona igra, vrti se kao čigra, meni se pije zato što moja nije. A ona igra, vrti se kao čigra, za nje mi piće, do zore moja biće. Ova pesma, mora da priznam, Mikice, sećaš se, jedne godine u Crnoj Gori nije došla balerina, odnosno igračica, pa smo bili ti i ja. Ali stvarno, to mislim, nerealno je da ti i ja sad uđemo u neku... Da pričamo zadrugu, o tome. Ili, ne bi ni smeli. Ne. Ne bi ni smeli. Ali stvarno, to je baš za priču. Dobro. Evo imamo veliki pozdrav. Kaže, bravo Peo, za najbolju emisiju. Sve čestitke, pozdravio bi... sve u studiju. Ovom prilikom bih želeo da pozdravim moje najbolje frizere Dejana Grudonića i Hasku Kalić. Pozdrav velike od Denisa. Stand by. Da, imamo uključenje. Halo, dobro večer. Halo, halo. Halo, halo, Peo. Dobro večer, izvolite, ko nam se javlja? Murta iz Mladenovca. Izvoli, Murta, pozdravi one koje voliš. Laki, puni mi želju bakar jednu. Mi smo Romi, slušaj, za romsku dušu. Duše, za romsku dušu. Koju ćemo? Za romsku dušu, violine da se čuje. Okej. Okay. Da čuva pesma, baka, nemoj da ne bude tamo, molim te. Čekaj, šta ti treba, pesma ili samo violina? Pesma. Evo, mogu ja da predložim. Evo. Violino, proklete ti strune. Brzo za romsku dušu, ajde. Imam čerku Danijelu, slušaj me, za Danijelu čerku, za Ljubomira sina, Nemanja i Stefan iz Mladenovca. Dobro. Ali koju... A taštu nisi pozdravio? A, tašta riknula. E, onda nema problema. Onda nema problema. Odabrat ćemo... Hej, violino, proklete ti strune. Pa, lepa pesma. E, može ta? Ajde. Ide, ajde. Hvala ti na pozivu, pozdravi sve tamo bez tašte, normalno. Ona je već... Violino, proklete ti strune, što je pusti da me pesmom kune.
suzo gorka, pobegni od mene. Padni noćas na dlanove njene. Padni noćas na dlanove njene. Ja ne znam gdje je, ja ne znam s kim je, samo platio i čuje. Ona srećna nije. Ja ne znam gdje je, ja ne znam s kim je, samo platio i čuje. Ona srećna nije. Srce moje, umiri se malo, nije zbog nje sve u vodu palo, nije zbog nje sve u vodu. Sve čestitke, prava, prava pesma. E, ovom prilikom posebno želim da pozdravim gospodina koji se zove Nikola Rajzen. Dragi moji prijatelji, pripremite vaše telefone jer ću vam dati sad jednu bitnu, bitnu informaciju. Dosta vas ima u vašim domovima koji biste poželjeli da odete za Austriju. I sami znate kako trebate, ovo trebate, ono treba. Vama je samo potrebno da spremite vaš kofer ili torbicu i svi problemi su rešeni jer je tu Nikola Rajzen. Broj telefona je +43 676 3057 237. To je broj telefona ako zovete u Beču, a ako zovete u Srbije +381 63 88 50 302. Dakle, Nikola Rajzen, čovjek s kojim sam ja skoro bio otišao u Beč, mogu slobodno da kažem za neki 6-7 sati stignete do Beča. Vaše je samo da uživate i usput grickate za animacije i vrlo brzo ste u Beču. Dakle, vaše je samo da spremite torbu, sve ostalo prepustite Nikoli. Veliki pozdrav za njega. Imamo uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko nam se javlja? Milena ovde iz Vranja. Milena, pozdravite one koje volite. Pa prvo vas, Pejo, predivni ste. Hvala. Ovako, u kompletu ste svi dobri. A najveći pozdrav Milošu Bojaniću, jer moram da priznam da me je baš razgalio dušu večeras. Hvala puno. I zamolila bih ga ako može moj Bilbere ili Čeri Bibov. Eto.
pa možeš što li hoćeš. Zvezda tera meseca. Ili Zvezda tera meseca. E, možete da upevate Zvezda tera meseca, ali zajedno? Ali može? Pa može. A što ne bi moglo? Evo, ide prava pesma za vas. Dakle, ili ajde, hoćemo. Može, može. Može, ajde. Može, može. Pa sve može kod nas. Ispunjavamo večeras sve muzičke želje naših gledalci. Ma ajmo bre, Zvezda tera meseca. Šta se bre? Pa žena rekla to. Pa žena rekla... Ne, Zvezda tera meseca. Žena zvala i rekla Zvezda tera meseca. Ajde. E, molim te, nemoj da ispunimo ženi. Reci, pohvali, šta malo tatino? 30 minuta da kažeš nešto. Rekli smo na samom početku. Kako malo Mikice sveta. Rekli smo na samom početku. E, sada, da, došli smo do trenutka kada posebno želim da pozdravim sve vas i da vam kažem da u narednih 3 minuta i 18 sekundi ćemo uživati u EPP porukama. Evo nas ponovo, tu smo sa vama, dragi moji prijatelji, jedna preporuka za sve vas koji se bavite estradom ili opet nekim biznisom. Moja preporuka da 5.11. dočekate Beogradski pobednik. U pitanju je 17. po redu dodela nagrade za najuspešnije u svom zanatu. Ovom prilikom bi vas pozvao svi vi koji ste zainteresovani, možete na profilu Pesmom za dušu, da li na Instagramu, da li putem Facebooka, možete predložiti možda neku osobu za koju biste smatrali da bi ona trebala da dobije Beogradskog pobednika. To će se održati 5.11. U Beogradu. Dakle, imat ćete tu čast i zadovoljstvo da uživate u dodelama i nagradama koje slede samo uspešnim ljudima. E, idemo dalje sa emisijom. Šta smo rekli, ko nas je zvao, ali imamo kumu možda nekoga na liniji? Ne. Ne, dobro, ok, nikakav problem nije. Ajmo onda da pozdravimo sve naše prijatelje koji nam pišu putem Facebooka. Hvala vam puno svima, ali ne mogu stvarno da stignem sve da pozdravim. Ali ćemo čuti pesmu od Mikice Da Bog Da.
ako može, a mi kažemo, a što ne bi mogu, a što ne mogu. Ajmo, mi idemo dalje sa pesmama, još nekih 25 minuta smo tu sa našim gledalcima. Idemo samo pesme prave i lepe. Ako ikad sretnete moju bivšu drugovi, recite joj čekaju je stari dugovi. Ko je koga ranio, dobro znamo oboje, samo joj prenesite ove reči moje. Da Bog da, kada voliš nekog da ti nema leka. Da Bog da, da te niko kući ne dočeka. Da Bog da, dajte mi bude kao meni, pa da vidiš kako žive ostavljeni. Da Bog da, kada voliš nekog, da ti nema leka. Da Bog da, da te niko kući ne dočeka. Da Bog da, dajte mi bude kao meni, pa da vidiš kako žive ostavljeni. Ako ikad sretnete moju bivšu drugovi, recite joj da njoj želim ovu moju sreću. Da ne spava noćima, da samoću proklinje, nek se sedi mojih reči dok me pominje. Da Bog da, kada voliš nekog da ti nema leka. Da Bog da, da te niko kući ne dočeka. Da Bog da, daj tebi bude kao meni, pa da vidiš kako žive ostavljeni. Da Bog da, da voliš nekog, da ti nema leka. Da Bog da, da te niko kući ne dočeka. Da Bog da, daj tebi bude kao meni, pa da vidiš kako žive ostavljeni. Čuli smo jednu jako lepu pesmu, ali dobijamo dosta, dosta poruka gde vas hvale naši gledaoci. Imamo uključenje. Halo, dobroveče. Halo, halo. Halo, dobroveče. Ko nas javlja? Ovde
Veliki pozdrav ispod toga, ovde je Vašalić, vaš prijatelj. Vašalić, inače, kolega, pevač, muzičar itd. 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 Čovek koji je proveo milion noći sa mnom i sa Mikicom. Pa malo manje, ali nema veze. Dobro, ajde. Dobro. Veliki pozdrav za mog prijatelja Vašalića i sve Futuržane. Ništa, ništa. E, jedno pitanje ovako sad javno. Kaži. Jesi li uvek bio prezadovoljan što se tiče bakšiša sa naše strane? Pa nije u tome stvar. Stvar je u noćima, u prijateljstvu, u druženju. Ali, bilo je. U emocijama bilo je, bilo je. Koje znamo da pružimo. Da. Bilo je, bilo je. E, to mi je drago, to mi je drago. To mi je drago. Izvoli, pozdrav još koga želiš. Ništa, pozdrav veliki za Miloša legendu. Hvala puno. Mog brata Mikica, ako može, pesma Krivo mi je krivo. Jao što te drugi miluje. Dakle, tu pesmu je tražila i Bojana Bošković. A mi kažemo... A čekaj, ako da peva nije rekao, ne? Tata je li? Pa čekaj. Pa ako bi mogo Mikica. Sad. Aj, šta sad? Ajde. Ja ću da počnem, a nek tata završi. Eto. Eto, dogovoreno. Hvala ti puno što si nam se javio, veliki pozdrav za tebe. Očekujemo tvoju neku novu pesmu, nešto šta se dešava s tobom. Ništa, tu smo, daće Bog. Ajde, snimi nešto, napravi nešto pa da dođeš da gostuješ. Idemo, idemo pola, pola. Pola vino, pola voda, mislim, šalim se. Krivo mi je krivo, ajde. Krivo mi je krivo, ajde. Rado
prokleo, što mi te je odneo, što mi te je odneo. Bravo, imate veliki pozdrav od Maje i Ivana iz Frankfurta. Maja naša iz Frankfurta. Hvala, hvala, Majo. Veliki pozdrav za nju. Kumo, sačekaj ćemo sad sa telefonom, pošto nam se približio trenutak kada moramo da spomenemo sponzore. Zatim, imate veliki pozdrav, Mikice, imaš veliki pozdrav od Kume i od Goge iz Novog Sada. Veliki pozdrav, da ih pozdraviš Kuma, i ti. Kuma, veliki pozdrav, bravo, i za Gogu. Bravo, i za Kumu. I za Kumu, naravno. E, bravo, odlično. Tako da, da, kao što sam rekao, izvinjavam se našem gledalcu koji je trenutno na liniji, ali moramo da spomenemo prijatelje emisije. Kao što sam rekao na samom početku, Mesar Matejić je sa nama već dugi niz godina i ovom prilikom želimo da skrenemo pažnju svima vama koji živite i radite u Beču. Pogledajte asortiman koji nudi Mesar Matejić. Ovo ne možete naći nigde. Ovu vrstu kvaliteta, ovu lepotu i specijaliteta. Dakle, Mesar Matejić će vam izaći u susret. Tako što sve što budete kupili kod njih, budite sigurni da ste kupili kvalitetno. Damir Matejić, moj dugogodišnji prijatelj, se nalazi u Majzelmartu. Svi znate, to je 15. bicirk, a broj telefona je 066-062-82-482. To je broj telefona koji ga možete pozvati. Najbolje je, moja preporuka, sednete u vaše vozilo, odete lepo u Majzelmart, dole imate parking, parkirate se, popnete se, čini mi se, prvi sprati u pitanju, obavezno kada vidite mesaru, pogledajte gore, piše Mesara Matejić. Dakle, Mesara Matejić, da ne pogrešite, evo, upravo kadar, bravo, ljudi, svaka vam čast, režija, sve čestitke za vas. Upravo o tome pričam, pogledajte, tako piše, i obratite se ljudima od poverenja. Izaći vam u susret i dati vam samo najkvalitetnije i najbolje. E, idemo dalje. Ako u kojem slučaju imate Samsung telefon i imate problem, tu je Saša Đorđević, moj drug Sale, koji se nalazi u shopping centru, ulaz broj 10, lokal 285. Tu je besplatan parking. Svi vi koji imate, dakle, nove telefone, kupili ste nove telefone i desi se slučajno neki kvar, nebitno je, javite se Saletu, evo upravo vidite Saleta, lako ćete ga prepoznati, reži, ajmo na kadar na zid, kadar na zid. E, bravo, vidite, to je kadar zid. Dakle, u pitanju je Samsung. Moj drugar Sale će vam izaći u susret tako što najveći kvar koji postoji na telefonu bit će rešen u roku od 2 sata. Dok vi prošetate shopping centru, svi vi koji živite u Beču znate koliki je shopping. Evo, bravo, to je Sale. Vi svi znate koliko je veliki shopping centar. Dok prošetate do početka shopping centra, za to vreme je vaš telefon sređen. Ako u kojem slučaju imate stari ili imate neku vrstu problema ili vam fali bilo šta vezano za telefone, možete se javiti mom drugu Saletu i on će vam izaći u susret. E, upravo da pokažemo i neke specijalitete o režiji, ako može da specijalno za vas koji želite da imate dobar i kvalitetan telefon. Evo, ima i nekih ponuda. Tu su pitanje, dakle, neki popusti. Za veoma malo novca možete doći do novog telefona. Veliki pozdrav za njega. E, sada došli smo u trenutka kada želite da izgledate lepo. Želite da izgledate lepo svakog dana. Frizurica, doterivanje itd. Peja je bio skoro u Beču. Pogledajte ovo frizuricu, pogledajte ovo frizura, šminkanje. Malo i malo je bilo farbanja, moralo je bilo da bude. Dakle, veliki pozdrav za Style Bar, muški i ženski frizerski salon. Za sve najmodernije frizure, javite se salonu Style Bar koji ide u korak sa vremenom. Još nude depilaciju, masažu, tretmana, lica i šminkanje. A nešto što svako ko je poželjeti, vakum tretman koji ćete upravo vidjeti. Vakum tretman za skidanje, evo ga sad, to je taj vakum tretman, za skidanje objema stomaka, bokova, butina i do 6,5 cm po tretmanu. Dakle, 19. bicirk, ulicu vidite na ekranu. Veliki pozdrav imate od Denisa i Mišel. Mišel je u ovom spotu. Evo je, upravo Mišel, svaka čast. Veliki pozdrav imate od njih. A rezervacije možete izvršiti putem telefona 43-660-1851-501. Moram da vam kažem da sve zvezde Granda dolaze kod njih u salon, sređuju se,
čim dolazi voditelj, znači dolaze i Zvezde Granda. Skoro je bila i Nadica Ademo i to tri put se fenirala. Ima se, može se. Dakle, kad može, može Nadica, ja sljedeći put imam pet puta se. E, dakle, veliki pozdrav za Stajbar i za Denisa i Mišel. Idemo dalje. Ako želite da izgledate kao vaš voditelj, budite unikatni, budite specifični, budite svoji. Obucite se lepo, izgledajte kao, mogu da kažem, kao gospodin. Gde god da se pojavite, skrenut ćete pažnju na vas. Ako niste oženjeni, budite sigurni da će sve žene gledati u vas, odnosno devojke. A ako ste oženjeni, gledat će žene i bake. Pa vi ono, odlučite što vam se sviđa, svima po volji. Dakle, skrenite pažnju na sebe. Tu je ekskluziv men i moj drug Petar. Preporuka, ako želite dobro i kvalitetno delo uz cipele i košulju i td. Kravatu, javite se mom drugu Petru, ekskluziv men, Jurija Gagarina 149A. Lokal 18, glavni hodnik, prizemlje, tržni centar Piramida. Broj telefona je 063-282-387. Preporuka damama, odvedite svoju jaču polovinu tamo, jer za vas ima nešto što žene obožavaju. A to je nešto što ćete... Samo kažete, kad uđete u salon Exclusive Men, u butik, samo kažete, šta nam je to Peja predložio? Odmah će vas Olja i njene drugarice odvesti i pokazati vam to što ja predlažem. Dakle, eto, veliki pozdrav za Exclusive Men. Idemo, još malo vremena je ostalo, 10 minuta, imamo mogućnosti po još jednu pesmu, pa da se rastavimo. A, joj, da, dobro, kum, izvini. Halo, dobro veče. Zaboravio sam za telefon. Halo, dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Da pozdravim mog komšiju Peju, voditelja, kratko vremena živeo u Kutogu. Pozdravljam Pašu, Miloša Bojanića, Mikicu, Sinišu, Šabac i Belu Reku. Pozdrav od Dobrića. Dobrić, u komšija, kako si? Izvini što si čekao. Tako je, komšo. Izvini, komšo, što si... Kod Slađe i Bore. Jeste. A reci mi... Tako je, brate. Reci mi, molim te, se ljuti što si čekao sad malo? Ne ljuti se, ne ljuti se. Izvini, molim te, morao sam da spomenem sponzore. Pozdravi još koga želiš. Pozdravljam, znači, Miloša, Mikicu, Sinišu, Šabac i Belu Reku. Odlično. Pozdrav za Rajka i za Stojanku. Bravo. Svi gledaju, svi slušaju. E, odlično. Hoćemo neku pesmu. Pa nek Miloše odabere nešto. Miloše, odaberi ti pesmu. Izvoli, ajmo. Evo, prava pesma, adekvatna pesma za vas ide ovog trenutka. Hvala vam. Hvala vam. Oči zelene. Bravo, oči zelene. Jedan mega, mega hit za sva vremena. Evo. Ali stvarno je tako. Pa sam Bogu zgrešio, pa su meni sve tvoje lijepe zelene oči nevjerne. Pa sam Bogu zgrešio, pa su meni sve tvoje lijepe zelene nevjerne. Prvo me očarale, pa me razočarale te tvoje zelene oči nevjerne. Samo su me varale i bol su mi stvarale te tvoje zelene oči nevjerne. Thank you.
razočarale, pa me razočarale, te tvoje zelene oči nevjerne. Samo su me varale i bol su mi stvarale, te tvoje zelene oči nevjerne. Odlično, veliki pozdrav imate od moje majke. Kaže, veliki pozdrav za Miloša i Mikiću. Veliki pozdrav. Gospođe Jela, gleda Pejić sad trenutno kraj malih ekrana. E, okej, to bi bilo to što se tiče toga, ali moram da vas zamolim pre nego što se oprostim od vas. Da li možda ima nekog koga ste možda na trenutak ostavili za sam kraj da biste ga pozdravili? Čale nije Snajku pozdravio, ni jedno ni drugo. Ne, ne, rekao mi je, molim te, na samom kraju me pitaj. Pa prvo da pozdravim mojih šestoro unučeta. Tako je. Malo li je? Ta, bogatstvo. A vrlo brzo će biti i punoletstvo najstarije unuke Bojane. Uh-huh. A posebno to da napomenemo. Naravno, moje snajke, njihove roditelje, moje prijatelje, mog sina Baneta, sve, celu moju familiju, a i sve prijatelje koji me vole i oni koji slušaju moje pesme i oni koji ne slušaju moje pesme slušat će posle večerašnje ovoj večeri, da. Verovatno, veliki pozdrav za sve prijatelje i sve one dobre ljude ovog sveta. Bravo. Mikiće, ajde, izvoli, slobodno pozdrav. Pozdrav za Dušicu, Miloša, Anđelinu i Marka, jedan veliki poljubac. Dobro. I najveću podršku brata Baneta i naravno Suzanu i Bojanu Aleksandru, Milicu i znači sve, mnogo bi trebalo sad sve da pozdravim prijatelje i to, ali Baneta sam pozdravio, kume. Odmah sam pozdravio. Što se tiče Tezgi, dakle, nastupanje će biti zajedno sa Sinišom, po veseljima itd. itd. Mikice. Samo ja, Bane i Čali imaju neki drugi orkestar, a ja samo s kumom radim. Ovo mi je jako. Tako smo se dogovorili. Odlično, odlično, onda okej, onda nije nikakav problem. Nije nikakav problem. A šta sad? E, ja ću da pozdravim mog prijatelja Zokija. Inače, Zoki je čovjek koji ide korak ispred vremena. Ima terma hiperbaričnu komoru. Ne znam da li ste to probali, hiperbarična komora. Jesam sa najmlađim sinom u Novom Sadu. Tako ja je. Mislim da je to gde ti ideš i... Ja u Beogradu, da... ali udiše se čist kiseonik. On se nalazi u Kičevskoj broj 1. I moja preporuka je svi vi koji možda pazite na svoje zdravlje, ne možda, nego biste trebali, pravac Kičevska 1 i potražite hiperbaričnu komoru. Pogledajte, mislim da ćete uživati u tome. Moja preporuka 100%. Za sam kraj, jedno ali kolo. Ali Dragicu nisi pozdravio. Dragicu? Pa kako draga se... moja, izvini, molim te, evo ja ti se sad izvinjavam. Veliki pozdrav za tebe i kada bude bilo ovaj... Šta je bilo skoro ono, bilo je malo... Sač neki. Tako sirotinski neki sač. A znam da Dragica to zna tako da napravi, to malo više mesa. Dragica koji moja supruga, stave 2-3 kile mesa u šerpicu od pola kile. Znači... To je pravi posao. znači, to je to. E, jedno kolo sam kraj, hvala orkestru, hvala gostima. Vidimo se vrlo brzo. Za 7 dana, dragi moji prijatelji, ponovno smo tu sa vama, emisija Pesma za dušu i Grand Televizija. Volimo vas. Idemo, kolce, laku noć, prijetno.